Dragi moji posljednji gosti za večeras su slatki mladi medeni. Trojica ih je u grupi. Jao, divno su obučeni, jedva čekam da ih vidite kao stvoreni za ovaj moj crveni tepik. Ne znam da li je to bilo namjerno ili ne. Ono što je meni najbitnije da kažem, da ih predstavim zapravo, je da su izabrani za, oni će mi poslije pomoći, ali ovako, ja ću to nešto skraćeno, najbolji u Kraljevu održano, na Kraljevskom održanom festivalu su dobili nagradu koju su mi, nadam se, doneli za najpopularniji pop band godine. Dame i gospodo, veliki aplauz Euroband. Dobro mi došli, a moram ja sve da poljubim, a ja svakog moram da poljubim. E, ovako ovdje oko mene, e, stali smo, e, bubica nema, dobro. Kao ružan i citrna. Jel nisam pogrešila? To ćemo sada da pokažemo posle za kuticu, ali ajde da kažemo, evo piše nagrada. Ajde, nagrada publike za pop, a pa dobro sam rekla, ne grešim ja. Informisana si u potpunosti. Kraljevski muzički festival 2014. Pa to je četvrti po redu. Četvrti po redu, a je bilo nagrada prethodnih ili je ovo mi, sad prva? Mi imamo nagrada mnogo do sad, ali ova nam je nekako najdraža, pošto je nagrada televizije, nagrada publike, nominovani smo od Radio Stanica Srbije i tako. Ostalom sve govori za sebe ovo priznanje. Dobro, ono što mene sada interesuje, vi nam dolazite iz... Iz okoline Novog Sada. Da, Lale. Pa nismo Lale, ali smo Vojvođani. Pa kako, čemu je razlika? Čekaj, stane. Mogli bi ja u tome... Ja imam neko poreklo isto tamo, ja to kažem lalinsko poreklo. Neka bude tako. Tu se nekde Srem, Banat, Bačka. Na? Tri srca junačka. E, hoćemo sada da pokažemo mi ovo malo za tu našu kuticu koju ja toliko hvalim. Ti reče da se posreći kad uđe u kuticu, tako da mi sad posle ovoga očekujemo bar još pet takvih. Nagrada, evo ovako, još jedan, znači Euroband, nagrada publike za pop band godine, molim vas veliki aplauz. A ono što ja nisam sada stigla da pitam je, prvo, ime, prezime i ko je frontman, ko šta svira, ko šta peva, da kažem iz početka. Ja ću ukratko samo Feki nadimak. Samo Feki. Klavijature. Klavijature, to sam htjela da čujem. Ja sam Mirko Cerović i vokal sam benda Lead Vokal. Ferika Prokopec, gitara. I ja sam Dona Nihonova pevačica. Šalim se, naravno, tamo posla. Ovo je da, aus publika. Svaki šalim je malo šalim. Da, ne smijem ni na tašu, znači da ne znam da pevam. Dobro, hoćemo mi malo duže pričati o tim nekim festivalima, nagradama i kako je nastao Euroband, ali nacionalne tamo, na onom mom delu kada ja volim da sednem, pa nacionalne da se ispričamo, pa red muzike, red priče, da ne bi ovako stojeći. Jeste da nam je lepo, nisam pitala, pa čekaj, najbitnija stvar. Da li ste se vi inače se oblačite tako ili je to sada zbog mog crvenog tepika? Pa mi smo Dona, slažite. Jedna ozbiljna firma koja ima jako puno garderobe za preslačenje, a s obzirom da pratimo tvoj rad i tvoju emisiju, znali smo da je crveni tepih u pitanju, nova scenografija i potpuno je namjerno ovo. Molim vas, aplauz, pa potrudili se ljudi! Svaka vam čast. Svaka čast, još jedna velika aplauz za Euroband. Hvala puno, evo možete da se smestite. Gledacima Kraj malih ekrana, omiljena emisija Dona Show, samo na televiziji KCN 1. A ako ste ljubitelj dobrih festivala, večeras ćete imati prilike da vidite puno nagrada sa raznih festivala koje su moji gosti pripremili za večeras. Mi ovdje. A vidi kako ste mi ove crvene pantalonice, ove crvene, stvarno su se spremili dulje, šta ti kažeš, ajde, no, ti si oko žena u vode. Zaista, vidiš kako se potrudili za moj crveni tepih. Meni se zaista sviđa, što su, uglavnom su bendovi do, kao sa ulice sad izgledaju, zaista. Tako da se a oni se potrudili. Potrudili. Čista desetka, da vam kaže, posle ove emisije,
Ko vas, vidjet ćete kad krenu pozivi sada, sad da zbog crvenih ti pantalonica, tako što ste slatki, ali dobro. Barne, ćemo mi malo da čujemo prvo to nešto friško što ti kažeš. Jel na redu sad playback ili spot? Ja bih prvo playback. Ja volim, vidiš ti ovu scenografiju, ko čemu, ja samo moje scenografije, ja volim kada se moji gosti pojave na ovoj moj divni scenografiji, kada se tako sija, šljašti, pa to onako dele stvarno svetski. Pa ćemo prvo možda nešto na playback, a posle možemo spot. Može, bit će to pesmu 50, to je ono, kao dakle meni 50 dinara u džepu, a imam pesmu, mislim. Aha, u tome se... Tako da, pesma se zove 50, ja bih zamolio kolege, ako su voljni... Malo pratnja, a može? Da mi naprave, nisu oni dance i nećemo to da radimo, nego samo stativa i to je. Može, Euroband, može malo da pratnja. Radim na stiketi, a ratim ću te postaviti. To. Fakturu, Euroband, nek ti postavi posle. Radim na stavu za
Gary Moore. Sam dobro rekao, Gary Moore, dobro, si čovjek zove, tako? Taj liči, fazon, malo, taj liči, fazon. Malo, jeste, jeste, ima tu, da kažemo, tog nekog British i američkog roka. Perfektno. Ne znam, to nešto je... Svaka perfektno, časa. Publika, evo šta kaže publika, jel aplauz, jel dokužio? Evo, ja moram da se uključim ovu priču, da vidim na Gary Moore-a. Jedan naš čuveni muzičar, upravo to je Goran Bregović, rekao je bolje da liči na nešto nego na ništa. Ništa. E, ukrašće ti članove benda, ukrašće ti. Respektiram se, možda i njega preključimo. A, vidi. Ajde da o tom poslu. Ajde kad se završi emisija, ali i sedim samo u kafić pa popričajte dobri na tu temu. Dobrih nikad osta. Dobrih nikad znači. Dosta, da. E, ja sad moram malo ovako da pređem na ovu stranu, ako se slažete, dobro. Dobro, e, ovako, da krenemo, evo, mi smo sada čuli ovdje po neku pesmicu, to posjećemo spotiće možda za kraj, dobro, a da ja krenem sada sa Eurobandom i vašim početcima, jel nismo vidjeli slikice? Nismo. Nismo. Ajde, to ćemo posle, ovo je podsjetiti, evo nešto sam malo zaboravno u posljednje vreme, godine, šta da vam pričam, nisam tako mladak baš kao vi. Kako je nastao Euroband? Ko je bio glavni, rekao? Ti, sada. Mirko je bio, Mirko je bio inicijator, da, on je okupio ekipu. Evo, Mirko. Što kolega reče, ja sam u to vreme ostao bez benda u kom sam radio. Njih dvojica su radili već zajedno u to vreme, postojali su kao neki band koji se sada zvao Trend Band, našli smo se što kaže na pola puta, dogovorili se o nekoj saradnji i evo već punih 12 godina u nepromenjenom sastavu. Toliko bravo! Evo nema posla da ja bi da kažem aplauz, ljudi već znaju, pa svaka čast! A opet, Dunja reče, pričala je o svojim početcima, kako je snimala, prvo radila CD, pa onda sad kada je vidjela da to možemo i da se CD ne isplati u ovo današnje vreme, da imamo sad mogućnost, imamo singlove, mi smo počeli, što kaže, od natraške, mi smo krenuli sa festivalima, sa humanitarnim koncertima, sa singlovima, jedan pa drugi. Ajde da pomenemo neki festival, koji je bio prvi, ili se sećate? Bili smo ono kao probili ledi tu je bilo kao, sada smo nešto napravili, tu smo, krećemo od toga. To je bio festival pre nekih 5 godina, održavao se u Vojvodini kod nas, to je mesto Selenča. Inače, Euroband je specifičan po tome što peva i na slovačkom jeziku. Mi smo iz mešane sredine i poznajemo slovački jezik. To je festival slovačke muzike bio. Tu smo, nismo se nešto visoko rangirali te godine, ali zato u nastavku emisije imat ću šta ti kažem na tu temu. Ono što mene interesuje, mi smo pomenuli, malo smo se nahvalili za ovu nagradicu, ali vi ste, ja mislim skoro, ne znam kada je to bilo, gde je održan neki ovako vrlo interesantan festival, nešto na slovačkom ste mi pomenuli, je li tako? Tako je, kao što sam pomenuo, ovaj od pre 5 godina. Neka mnogo bolja nagrada i nešto mnogo veće, jače, je li tako? Dobro, nije bolja od ove, ali je nama svakako značajna, pošto kao što rekao, pevali smo na slovačkom jeziku, sa jednom našom prijateljicom, odnosno koleginicom Anom iz Beča, uzeli smo treće mjesto publike. Gdje su nam, da li uopće potrebno, treće mjesto žirija, da, greška, bravo kolega. Prvo mjesto SMS-om, putem SMS-a i prvo mjesto za tekst. Bolje, pa! Što se tiče ove ovdje, ako može da se zoomira, a već je bilo u kutiji. Aha, jeste, evo da ovdje se piše, znači Euroband, nagrada publike za pop band godine u kategoriji debitanata, nominovani od strane televizije, od strane radio stanica i samih organizatora Četvrtog kraljevskog festivala u Kraljevu. Odneli smo prvo nagradu. A gdje je bio zvanično prvi neki vaš zajednički nastup, gdje onako bilo malo i treme možda i to? Eurobenda? Da. Pa ja sam lično najveću tremu imao na snimanju našeg prvog spota. Pošto mogli bi da pevamo bez problema, ne znam koliko, ali da glumimo, to nam baš nije išlo onako. Da. Da, su svi imali tremu ili samo ti? To je bilo najlošije iskustvo, pošto smo svi bili pod prvi, mislim... Prvi put pod šminkom, pa ono, pokreti gluma, a još jednom, ovo, ono, nikad to... Nije lako, ali nije lako, ali isplatilo se. Sada me
već u ovom drugom koji promovišemo po svim televizijama, konkurentskim kućama, pa i kod tebe, Dana, koji ćemo vidjeti nešto pred kraj emisije. To je već mnogo bolje, rađeno u produkciji Alhamed, kod Saše Alhameda. Sve je visokobudžetno, što će publika imati. Hoćemo sada da vidimo taj spotić. Može. Za pesmu, tak je sada lepo da ga najavimo. Za pesmu sada... Ne plači. Sada to je snimljeno na pre nekih 4 mjeseca i sada je u toku promocija spota i pesme. Znači pesma Ne plači. Euroband i pesma Ne plači. Ajmo, aplauz. Kad padne mrak na stari krov i zaspiš ti i srce slomljeno, ta noć ti neće biti laka jer si volela ludaka koji tera sve po svom. Precrtaj moje ime ljubavi, sve moje spali i zaboravi, ko ljubav uvije bez stida, više ne veruj mu nikad, njega doj, mora ti, sad jesmo i nismo. A jedno bili smo. Ne plači više, ova dobra godina, onda kada srce si uklopila, al kako za koga, jer tako mi bolja, meni bit će najgora. Ne plači više, ova dobra godina, gubiš me, ali si u stvari dobila, još širim bez volje i ne znam za bolje, ti bolje si zaslužila. Ja ću kako znam. Ne traži izgovor za oproštaj, kad iz daleka vidiš da je kraj. Jer ja sam bolji kad me nema, nosim kofer pun problema koje ne leči, zagrljaj. Precrtaj moje ime ljubavi, sve moje spali i zaboravi, ko ljubav ubije bez stida, više ne veruj mu nikad, njega nemoj, moj ti, sad jesmo i nismo, a jedno bili smo. Ne plači, bit će ova dobra godina, onda kada srce si uplovila, al kako za koga, jer tako mi Boga, meni više najgora. Ne plači, bit će ova dobra godina, gubiš me, ali si u stvari pobila, još živim bez volje i ne znam za bolje, i bolje si zaslužila. A ja ću kako znam. Ne plači, bit će ova dobra godina, ko onda kad srce si uplovila, al kako za koga, jer tako mi Boga, meni bit će najgora. Ne plaći više, ova dobra godina, gubiš me, ali si u stvari pobila, još živim bez volje i ne znam za bolje, i bolje si zaslužila, a ja ću kako znam. Stop. To nije taj u kome ste imali trenu. Ne, ovo je, to nije taj. Ovdje smo već doktorirali glumu. Ovdje ste doktorirali. Pitala sam malo pre Zorana vezano za gitaru, a sada moram da pitam vas. Klavijatura, gitara, ko je kako i prvi put uzeo svoj instrument u ruke i ko je kako krenuo da se bavi sada, eto čime se bavite? Je li bila neka škola ili je vas neko, ili neki brica, kao kod Zorana neki brica vas naučio? Ne, bio je jedan umetnik koji je pisao neke knjige, prvi put je meni stavio gitaru u ruke negde u sedmoj, osmoj godini, tako. I to je bilo onako,
nisam se tu našao, međutim posle se to probudilo kad su došli tinejdžerski dani. E, posle se to probudilo. Znam, onda tako je to, tako sam nastavio i došao do Eurobenda i tako. Dobro. A drugi član, da čujemo osoba B. Osoba B. Pa ja sam malo na čudan način počeo da kažem da sviram. Imao sam igračku kamionet neki, pa se raspao osobinu, točak i škripao po ceo dan. Sviđa ti se zvuk? Ne, pa možda meni, ali mojim roditeljima nije, definitivno. Pa su mi kupili harmoniku, papirnu, onu malu najmanju, koju sam pocepao u roku od mjesec dana, pa je onda tetka na nekoj tomboli isto tako dobila. I tu sam posle mjesec dana pocepao i onda su mi kupili nešto, onu najmanju, Weltmeister da kažem. Ali već pravu harmoniku. No, nisi mogao da potrebaš. Muzičku školu nisam završio, ali sam išao privatno na časove. Upornost, vežba, to je to. Bravo, bravo. Mirko! Pa moja priča je slična, ja sam... Hvala. Moja priča je slična, ja sam počeo da sviram bubnjeve i nekom igrom spleta okolnosti ili slučaja sa jednim bendom koji su ljudi bili stariji mnogo od mene. Njima je trebao bubnjar, opet kao tinejdžer, bio sam roker, svirao sam, što i svi, riblju čorbu, dugme i ostalo, a njima je usfalio bubnjar, pitali me da li bi odradio sa njima jednu svirku ili tezgu, to se njima dopalo kao atrakcija, dete od 13 godina za bubnjevima koje je zaista, mogu da se pohvalim, jako dobro sviralo, ali kako je tehnika preuzimala sve, klavijature, elektronika, počeo sam kao vršilac dužnosti pevača i evo, ispostavilo se kao da su se dobro snašao. Da. Da, dobro. E, dobro. Ja bih sada voljela da čujem, naravno ono što interesuje i gledaoce i publiku, a naravno i mene, gde vas možemo čuti, gde vas možemo slušati, jel imate, će biti nekih novih festivala, šta se krčka novo kod vas? Što ja volim da kažem. Nedavno smo radili jedan humanitarni koncert za poplavljena područja u Srbiji. Ebra, za ove ljude koji su nesrećni. Hvala. Naravno, rado se odazivamo do takve pozive. Radili smo puno humanitarnih koncerta za raznoraznu decu. Festival smo imali sada ovaj koji smo pomenuli u Selenči, zatim festival u Kraljevu, gdje pored konkurencije od koje mi izuzetno cenimo, Deus benda, Lexington benda, Sara Jovanović, ne znam, Neše Galije, dobili smo ovu prestižnu i nama vrlo dragu nagradu. Svaka čast. Koja će nam, nadamo se, biti jedna odskočna daska za budućnost. U planu je nova pesma i novi spot. Mi imamo ekranizovana oba dva, ali ovo će biti playback za kraj. A treći je u planu, naravno, promovisat ćemo i to kod tebe, ako nas nego pozoveš. Nego šta, pa kako? Da pokažemo još nešto od naše lepe garderobe. Pozdravljamo! Sam napravila ovu povrst za velike. Navija šta ljudi vole. Da. E, dragi moji, dolje smo i do samo kraja. Za sam kraj čućemo neku pesmicu. Šta ćemo čuti? Pre nego što ja odjavim emisiju. Za sam kraj, znači playback, pesma je Ne znaš ti. Nju smo snimili pre 10 mjeseci i ona se promoviše i taj spot nam je na svim televizijama, ali evo, odlučili smo da to bude ovako uživo. Se zahvalim gostima što ste večeras došli. Hvala vam još jednom. Nadam se da ćete ponovo doći. Molim vas, velike pauze. Geri Mura broj 2. Geri Mura broj 2. Geri, drago mi je što si bio gost. Kod nas bi to bilo Gari. Ne, pazi, da. Ne, smislit ću ja do sledeće emisije kada mi ponovo budeš bio gost, mora ti smisliti neki dobar nadimak. Ne, moram ja to, nešto, već mi se javlja. Osjećaš se. Već je sad da javljaj. Zato što, zaista kada sam čula sad ovako gitarica, kako si ti to izveo, treba ti nadimak. Ja, samo da mi pomenem, ima još jedan instrumental na ovom CD-u gde je Jovan Maljoković gostovo. Znamo ko je to. Kako? Isti instrumental koji je meni drag, baš zbog toga što je Jova, kad je ušao u studio, napravio tu improvizaciju na datu temu i to je tako i snimljeno. Tako da, ajde možda to za neku sljedeću. Za neku sljedeću, naravno. Dobro, još jednom da se zahvalim što ste nam bio gost. Dunja, hvala puno. Ja se nadam
znam da do sledećeg poziva ovog emisije Dono Show biće još, pa što, koliko? Koliko smo mora biti izbrana da imaš kod kuće? Mnogo, zaista. A, u volirama smo brojali, da. A, evo, ja sam stavila crveni karmin za crveni tepih. Znam, ja sam se sad znam. Još jednom. Hvala. Pa da će vrati interesantno je samo da kažem da sam, s obzirom pričamo o instrumentalima, radila sam sad za Boru Dugića, nešto drugačije od onoga što su ljudi navikli da ja pravim koreografije. Sada će se isto premijerom na Zlatnom Melosu pokazati. Koreografija za Boru Dugića, isto napravili smo dosta stilova koje smo bacili, to je zaista smo napravili spojne spojile. Svaka čast. Ne sumnjamo mi Dunja u sebe, ne najmanje. Čuo nešto na slovenačkom, ajde nešto mi kažete na slovenačkom, ja ne znam. Na slovačkom. Na slovačkom, izvini. Ajde nešto interesantno. Šta bi volio? Čekaj, može neki deo pesmice. Jel ova pesmica sad neće biti na slovačkom? Neće. Pa ja sam htjela neku malo tako. Evo, neka to ostane za neku drugu emisiju. Može tako. Dobro, kako se kaže, ajde bare nešto, kako se kaže, se voli se kaže isto. Evo ja ću, crvene nohavice. Da. Crvene, kako se kaže? Crvene nohavice. Crvene nohavice, Dana, hvala ti na pozivu. Nama je vreme zaista brzo proletelo i velika je čast biti u emisiji koja traje ovoliko već vremena. I da ne kažem godine. Od 2007. godine, bravo. Svakako. Mi ćemo da sam kraj čuti još jednu pesmu, a ja, dragi moji, evo da iskoristim priliku da odjavim emisiju, a naravno ne zaboravite da gledate emisiju Dono Show svake nedelje od 22 časa, naravno subotom su repriza 10 i 20, samo na televiziji KCN1. Voli vas i ljubi vaša Dona i pozdravlja svi gosti. Ćao! Pomalo pa mura i još bez tebe da polju mura da, ali ja smijem se. Gde su granica besa i kajanja, gde sad da pobegnem od loših sećanja, da li da ostanem ili da nestanem. A ne znaš ti, još manje ja, neki kažu sudbina. Kad smo prošli ove dane ljubavi, ne znaš ti, još manje ja, sad svi znaju istina, da nikad nismo jedno drugom trebali. Al sjeti se, da baš ponekad lepo bilo je. Pozove, da ti kažem sve ili da nastavim gde vreme stalo je, još jedan težak dan, ali ja smijem se. Eto granica pesa i kajanja, gde sad da pobegnem od loših sećanja, da li da ostanem ili da nestanem. A ne znaš ti, još manje ja, neki kažu sudbina. Mi smo prošli ove dane ljubavi. Ne znaš mi, još manje ja, sad svi znaju istina, da nikad nismo jedno drugom trebali. Al sve, da bar ponekad lepo bi.
kad lepo bilo je. Tražite dobar TV program. KCN Kopernikus 1. Na pravom kanalu. Pozdrav poštovani gledaoci. Uspesima u najbržem cirkusu i serijom atraktivnih modela Mercedes je obeležio